Pre tri godine pri ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić u Staroj Pazovi oformljen je kabinet za izvođenje praktične nastave u kojoj svakodnevno budući trgovci imaju priliku da se dodatno edukuju i spreme za posao. Uglavnom je praksa ovde sve što mi imamo, ali ovo nam je kao neka mala prodavnica u kojoj sve praktikujemo što radimo u našim časovima. Lakše nam je tako da naučimo, da vidimo kako ćemo se ponašati u pravoj prodavnici, prema pravim ljudima, mušterijama i sve, u raznim situacijama kako ćemo reagovati i sve. Lakše nam, znači, ne samo da učimo iz knjige i da odgovaramo, nego je lakše tako da imamo ovde prodavnicu, da možemo bolje da naučimo i da se spremimo za takav posao. Ovo što sam naučio, ali će mi sigurno pomoći u praksi kada budem završio ovo, kad se budem zaposlio. Iako je posao trgovca uglavnom prisutan kod ženskog pola, sve više je dečaka koji žele da se bave ovim poslom, ističu profesori stručnih predmeta u pomenutoj srednjoj stručnoj školi, trudeći se da iznedre kvalitetne trgovce koji će odmah nakon stečene diplome naći zaposlenje. Prvo nauče teorijsku praktično ovde u školama, pa posle idu, znači imaju jednom, eventualno dva puta nedeljno, zavisi od smera, imaju praktičnu nastavu po prodavnicama i tamo primenjuju, znači, sve što su ovde naučili. U ovoj školi trenutno se obrazuje oko 100 budućih trgovaca koji u oči obavljanja obavezne praktične nastave u prodavnicama stečeno znanje primenjuju u kabinetu za izvođenje praktične nastave, zahvaljujući između ostalog i Nemačkoj organizaciji za tehničku saradnju GIZ, koja je obezbedila donaciju za opremanje samog kabineta.